Narednih dana očekuje nas vremenska vrteška. Biće sunca, kiše, grmljavine, na oblačenja, parazvedravanja, a na planinama će padati i snijeg. U petak će biti promenljivo oblačno i relativno toplo, sa sunčanim intervalima i povremeno kišom i pljuskovima, koji će ponegde biti praćeni grmljavinom. Za vikend se očekuje svežije vreme i spremite i kišobrane. U subotu će se temperatura kretati od 8 do 12 stepeni. U nedelju će biti još koji stepen niže temperature, te se očekuje od 6 do 10 stepeni. Biće to temperatura normalnih vrednosti za ovo doba godine. U subotu će biti oblačno vreme sa slabom kišom, dok će u nedelju biti suvo i sa sunčanim intervalima. Početkom naredne nedelje moguća su česta oblačenja sa kišom, dok se na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine očekuje i snijeg. Drugih značajnih padavina u vidu snijega neće biti, a živa na termometru biće oko 10. podeljka. Priliv osjetno hladnije vazdušne mase očekuje se u ponedeljak uveče, kada će duvati i umeren do jak severozapadni vetar. Osetniji pad temperature biće u noći između ponedeljka i utorka, dok će u utorak kiša preći u susnežicu i vlažan snijeg. Snijeg se neće zadržavati jer će temperatura biti u plusu. U utorak se očekuje prestanak padavina, a krajem dana i razvedravanje. Tokom jutra je i dalje moguć mraz, ali se od sredine sljedeće sedmice očekuje porast temperature. U četvrtak i petak maksimalna temperatura će se kretati od 10 do 14 stepeni, što je iznad proseka za ovo doba godine. Srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje opreznost usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, promjenljivo raspoloženje i pospanost. Preporučuje se dodatan oprez učesnicima u saobraćaju.